I ove godine na štandu turističke organizacije Zlatibor predstavila se i Gold Gondola, najznačajniji turistički projekat opštine Čajetina u poslednjih 100 godina, koji će doprineti ostvarenju dugoročnih ciljeva opštine. Plan je da u narednih 10 godina Zlatibor i okolina ostvare 10 miliona noćenja i milion posetilaca godišnje. Još uvek ne možemo da se pohvalimo da smo prevezli prve putnike i da pozovemo sve posetioce sajma da dođu na Zlatibor, ali ipak, kažem, radimo to na odloženo, pa ih pozivamo da dođu do kraja ove godine, da se voze našom gondolom, jer očekujemo da će upravo tada svi radovi biti završeni i gondola biti puštena u rad. Mi sada, u okviru ovog našeg slogana Poleti prodiši, u stvari, pozivamo sve zainteresovane da dođu i da dožive Zlatibor iz jedne druge perspektive, a to je iz vazduha. Kao što znate, sada na Zlatiboru u ovom trenutku imamo puno atraktivnosti, zanimljivih lokaliteta, parkova, zabave i tako dalje, igara na snegu, letnjih i ostalo. Međutim, još uvek taj pogled iz vazduha nije, da kažem, bio tema, niti su ljudi mogli da uživaju u tome. Tako da mi sad ovde promovišemo upravo tu jednu novu aktivnost na Zlatiboru koja će biti realizovana do kraja ove godine. Božanićeva napominje da su do sada završene tri faze radova. Na proleće, kada se snežni pokrivač otopi, nastavit će se sa radovima na 17 stubova. Ta dozvola se očekuje tokom marta, a potom i dozvola za završetak međustanice. Problemi vezano za međustanicu su daleko od opštine Čajetina. Sve što je trebalo da se reši, a bilo je sa naše strane, mi smo to učinili. Sada postoji par, da kažem, administrativnih prepreka koje se nalaze kako u Upravnom sudu u Kragujevcu i jedan deo u Republičkom geodetskom zavodu. Ja očekujem da će se i ti postupci u okviru ove dve državne institucije u najbrže mogućem roku rešiti i završiti, jer mi nismo tu stranke u postupku, pa prosto ne možemo ni toliko da utičemo, ali verujem da će to da bude brzo rešeno u skladu sa zakonom i svim propisima i da ćemo mi moći da, naravno, podnesemo zahtev za tu dozvolu. Što se tiče tehničke dokumentacije, ona je kompletirana, dakle, samo čekamo ta dva dokumenta koja treba da dođu iz Upravnog suda iz Kragujevca i Republičkog geodetskog zavoda. Gondola će Zlatiboru doneti mnogo novina. Pored novog pogleda na Zlatibor očekuje se veći broj turista, ali i investitora. U toku je izrada planske dokumentacije, pa će se u skorije vreme krenuti i sa promocijom Zlatnog grada, koji se nalazi u neposrednoj blizini Ribničkog jezera, ali i novih sadržaja na vrhu Tornika, zaključuje direktorka Gold Gondole.